Sada je tvoje vreme da postaneš pravi majstor čokoladnih poslastica. Menaš traži najkreativniji recept koji će osvojiti dvodnevni masterclass u prestižnoj čokoladnoj akademiji u Beogradu. Tako da ostani sa mnom dok spremam posnu čokoladnu salamu i zavirimo u čaroliju koja te čeka. Imaćeš priliku da savladaš tehnike pravljenja pralina i čokoladnih dekoracija koje oduzimaju dah. Naučiš kako da pravilno temperiraš čokoladu za savršeni sjaj i teksturu, upoznaš tajne izrade najfinijih čokoladnih dezerta koje prave svetski majstori. A tvoj pobednički recept će biti dostupan u svim Štarkovim shopovima, tako da će i drugi ljudi imati priliku da rekreiraju vaš recept. I to nije sve. Spremili smo vam još ekskluzivnih nagrada, kao i Štark pakete koje delimo svake nedelje. Sve što treba je da fotkaš svoj najkreativniji recept koristeći Menaž, odeš na sajt volimposlastice.rs, pošalješ svoj recept i možda baš ti budeš srećni dobitnik. A da bi bilo još slađe, ja već prijavljujem ovaj recept za neodoljivu i posnu čokoladnu salamu. Požuri i ti i prijavi svoj recept što pre. Vidimo se uskoro.